I veliki pozdrav svima, moje ime je Aleksandar i u današnjem klipu snimamo room tour, ali malo detaljniji room tour, tako da ga nazovem. Već sam snimao ranije, ali to je bilo samo ono, nisam ništa govorio. Ovaj put ću da vam pokažem šta se nalazi u mojoj sobi, šta se radi u mojoj sobi i tako dalje i tako dalje. Pa evo, počet ću prvo od računara. Dakle, ovo je moj računar, kao što možete vidjeti ovdje. Preko njega renderujem sve klipove. Ono, solidna konfiguracija, možete i to vidjeti među mojim klipovima. Monitor je Flatron IPS od 23 inča. Zadovoljan sam s njim, već eto 2,5 godine ga koristim i super monitor. Da, kućište ne koristimo, ono iz prostog razloga dosta testiramo ovdje na matičnoj ploči, ovo ono priključujem i ovako mi odgovara. Kao što vidite, već se prašina dosta napunila, treba da se izduva, ali bit će. Miša, tastatura su neke najobičnije. I da, inače sve moje klipove snimam sa iPhone-om, te ovaj 5S ovdje, a kao što možete vidjeti sad malo blic smeta, ali... Znači ono, zadovoljan sam sa telefonom, pravi odlične klipove. I to je to ono. Šta još imamo ovdje? Da, ovdje je moj gramofon. Ide muzika trenutno. TV. Ide neki film na prvoj. Domaći naš, ne znam šta je. Ovu tetu slušam trenutno. Valjda neću imat problem sa autorskim pravima. Nadam se. Šta imamo ovdje? Ovdje je moja kolekcija parfema. Znači imam svega po nešto. STB uređaj za digitalizaciju, pojačalo, dek i naravno moje ploče, collection. Ovdje imam neke DVD-eve koje ne koristim već dugo, kao i neke kompakt diskove. Kućni bioskop, preko čega ide muzika, trenutno. I ovamo dole kablova koliko hoćete, znači kablova mnogo. I ovo je moj Telekom internet. Očajan inače internet, snimit ću jedan klip za brzinu. Plaćam 20 megabit, ja dobijam 15, ali služi on. Svi klipovi su uploadovani uz pomoć njega. Ovo ide komši inače. Hehe, samo psst. I to je taj deo gdje je računar. Tamo je jedan šifonjer. Neke postere ovdje imam. Call of Duty. Znači neke kartice. Apple. Ovo je my bed. Ili ti couch koji se razvlači. Na kome ja spavam. Ovdje. Neudoban je strašno, ali šta da radim. Sokić, inače ne pijem ove kašaste guste, ali ne znam šta me natralo, bio je na akciji. Kasica prasica u kojima 160 dinara siće. Ovdje ima neko mlijeko, Coca-Cola, šta je s ovim fokusom, dobro. I ovamo je deo. Te su računari. Iz ovog računara ću, to jest ovom računaru ću napraviti klip. Ima problem, neki nešto se isključuje pri radu, dok ovaj treba da se instalira Windows, da se ubaci RAM memorija. A ovamo nema šta nema. Od kartica, napajanja, tastatura, matične ploče. Znači nema šta nema, ovdje stvarno. Moram jedan dan to pospremiti, ali nikako da stignem stvarno ovih dana. Naravno, bez ovih mojih soba bi bila prazna. Tu stoje već od kad sam renovirao sobu. Ovaj medved koji je, kao što možete vidjeti, po veći nego ja. Sad ne znam, ja sam fokusirao dobro, veliki. I ovo ovdje Hello Kitty. Ono.
nek sede tu, ne fali mi ništa. Zatim ode moj alat. Iz alata nema zanati, njemu sam isto pravio klip. Videli ste? Da, tiktakovi, ima ih, ko zna koliko, 200-300 kutica. Svaki dan jednu kuticu pojedem. I ode neonka, u kojoj sam pravio isto klip. Malo da mi osvetli ode situaciju. Šta još tu ima zanimljivo, o čemu nisam rekao? Plafon. I to da snimimo. Šta je s ovim fokusom? Eto, ovako, luster sa cvetićima. Imam i potencijometar ovde, mogu da štelam svjetlinu koliko meni odgovara. Da, nisam rekao, ovde isto ima jedna matična ploča koju ću da testiram. Neka starudija, puna prašine. Biće nešto od nje. Peć, još inače ne grejem, ali trebalo bi već. Već je danas koji ona beše. 26. oktobar. 23.58. Sad će ponoć još malo. Još jedan moj računar, ovdje su neki moji ručni radovi. Slušalice od iPhone-a. Neki minijaturni kuler. Prašine koliko hoćete. Stolica. Koja nije nikakva, ali šta da radimo, šta je tu je. I tako da eto, to je to. Hvala sam sve pokazao što treba. Tako da hvala vam što ste gledali ovaj klip, šta drugo da kažem.